jutro i dobrodošao. Dobro jutro, bolje vas našao. Kako? Hoćemo na vi? A ili ćemo na ti? Ajmo na ti. Na ti. Na ti. Ma šta je s tim francuskim filmom? Toliko smo ga nekako voleli, toliko je bio aktuelan, a sad je malo onako pao u drugi plan, jel da? Upravo tako. Tradicionalno je Srbija i onda u vreme Velike Jugoslavije bila okrenuta francuskom filmu. Tako smo mi odrasli, ja i moji drugovi iz škole. Da. Ali ono što je važno da kažem... premijerno bio prikazan u Kanu, a sad stiže ovde kod nas. Čime se ponosite? To je velika stvar. Nekako mi se čini da stvarno posle ove korone svi jedva čekaju... I taj glamur. Svi su to ponavljali iz večeri u večer. Maske su pale. Kao nije bilo više zaštitnih maski. Bila je jedna velika ceremonija. 75 godina Kanskog festivala. Da to obeleži to obraćanje Zelenskog na samom početku. Ali da li je uspela politika da zamuti glam i kulturu ove godine? Pa nekako u kontri je to otišlo. U stvari da, ne znaš na koju ćeš stranu da staneš s jedne strane i onda bolje da se ne mešaš. Da, Francuzi vrlo umesni u tome da se onako... Da ih se ne tiče. Ne mešaju. I tako da je sve to prošlo u jednom festivalu i znaku filma. Naravno, konkurencija...